video. Ivana je s nama, evo spava. Pored nas. Mi idemo u šetnju. Malo njega prošetati. Njega prošetati, da. To je to, mi smo bili jutros. Evo možete se uvjeriti sami na sekunda. Evo, ja spavam. Evo. Spavamo. No, a ne najljepše. A mi se vidimo. Eto je. Tako će biti i da. Da, tako će biti Ivan i to će... Ali još dole što on ljetna beba i što je njega te teško prilagoditi na zimu. Da. Ja kažem, ne znam, jednostavno, meni je, ne znam, ja... Ti si sad bio zimska, nekako zimska beba, kasno jesenska beba, pa ajde. Ti, tebi su nekako prilagodili na zimu. On je ljetna beba i eto, to ti je glavni problem što on ne može biti nikako u kući zapravo. Što stalno hoće van, stalno. Ali je problem što on, kužiš, što je on, problem kod njega, što je on, kako bi te rekao, to, znači, drugdje je plaća, nigdje nije zadovoljno, ono, razmaženo beba, ono, ona, ali mi smo pogriješili, mi smo trebali to starije poslušati. Znači, ne znam, ja kažem, ono sineć kada on napravio, ja čovječe, oprosti, ja evo, tu ću kamer iskren, ja nisam imao, ja mogućnost nisam. Ja sam, eto, čula si moju stranu priču. Ja sam bio rekao da smo jedan i drugi u kadru. Kužiš? Da, ne znam što bi rekla, ali on je, to je činjenica. I on je takav, kužiš? Okej, možda se beba bojati načina. Možda se je beba za nekoga vezala. Pa ono, hajde. Ali onda pokaži, ako si vezana u statu, u redu, spavaj sam. Ako si vezana u mamu, spavaj s mamom. Ako si vezana u baku, ako te baka smiruje i uživaš u njegovom društvu, okej. Pa ja sam dok sam imao 5 godina, evo ja, kad su me ujak i ujme dovezli, ja znam, da sam volio sa djedom spavati. Ja znam da sam ja bila, ja, dobro, ja nisam baš djedom, dobro, dok smo bili recimo kod rođaka u Dalmaciji, onda smo nekad znali spavati skupa u istom krehitu, ali inače dok sam bila kod kuće, ne. Jer dida, čim sam se ja preselila bake i didi u ovaj godini, di smo sad mi, nama je bila gdje sad i tata, što je bilo gdje sad ona. Čim su mene povukli gore, dide iba, dide još spavati gora. Zbog ja. Toga što je pušio, pa i hrko i kaše i svašta, mislim ono, kužiš, kako pušači. Da. Ovoga. Ja kažem, ne znam, jednostavno, trudim se sve dati oko njega, i stvarno, ne znam. Jednostavno, ono, hoćeš biti dobar, hoćeš sve, ono, ne. Onda on je jadan mali, ne. I onda ti meni pričaš o izletima, o ovome, kako ćemo ovo, ja ne. Ja kažem, ne znam. Što kaže doktorica, vi ste ga razmazali, jesam. Priznam, jesam. Ali kužiš, kad mi smo bili ko budale, mi smo druge ljude slušali, mi smo slušali. Šta baka, od mati je baka, znam. Ona imala Damira, imala Matu, ima tu Kasandru, ima te
ili dvije ili tri. Blizine unuke ima, da. I to je snježine kćeri. Da. Slušiš, ja razumijem njega da mu je teško i sve, ali imaš, ti, on ima mogućnost. Ja kad sam bio beba, ne, ja sam imao mamu, moje mami niko nije pomogao, niko u životu. Svi su je gledali po samohranu majku. Svi, svi da jedu. A on ima mogućnosti, ima tate koji, znači ima meni, koji ga previše voli. I sve bi dao da nije. Sve mu da pusti, svar. Samo nek se on, ono nek vidi da ga volim i da je uživo. Ima tebe koja isto također radiš iste poteze koji ja. I ima kažem baku koja stvarno daje sve da bi on bio dobar i miran, da bi napredovao i sve. Da. Ja ne znam zašto on nekad tak ne po sve bude. Ok, sad je bio gadan, sad je bio njegov. Ali zašto on da ide u šetnju plaće dok se ga se oblači plaće? Dok je ja, ajde, bio je malo miran. A samo taj rad s nogama zna. A dobro, da, piše da počne se ono okretati, obrtati, onda i nogicama počne lupati sve to skupa, ono što sam čitala, sjećam. Ja. Ja kažem, meni je drago kada on sad ispituje okolinu i da sad lupa nogicama, rukicama, da je, mislim, to je beba, to je okej, ja i sve meni razumijem. Ali kad on naleće do ronda, pa kad ti ne možeš da obuzdati, ma ja mislim da će biti koji ova moja trenica, da ćemo mi njega pojeći do sad. No. Ti se tu možeš sad bacit pod auto, on neće čut da tebe nema. Mislim, sorry na izrazu, ali ne mislim ono, nego metaforički. Ne, metaforički, čega se on boji, šta? Ne znam. Da se on zatvoreni prostor straši, pa ne može dugo biti u zatvorenom prostoru, ja mislim da je to. Jer je bio i na moru i svaki dan išao van, više manje ono, osim ono kad je ona kišurda padala i to. I to ti je najteže, zato što njega će te, kažem, njega će u zimi biti jako teško obuzeti. A dobro, znaš šta, nama ide godina na ruku. Što nema jake zime, nek ne bude minusa i niti. Da, ali općenito, bolim se dok bude i sad, ako je to faza, pa ako ga prođe ta faza. Ali ako bude i kao veći dječačić od 4, 5, 6 godina, onda bomo imali velikih s njim frke. Ja ne znam, ja kažem, ja ću... Nek recimo, ne daj Bože, bude hladna zima, zapada snijeg, on će htjeti silom valić. Mislim, okej, okay, možemo ići u Maksimir. Možemo ići, ne znam, na bundek, možemo se ići na sljeme sanjkat, sve skupa. Ali ne, ono, kužiš kaj hoću reći, nije mi, ne. Ono, nije mi jasno. Ne znam, ja se sutra, kažem, kad se još malo sredim i oporavim, ono, ja ću, sutra idemo testirati. Idemo sutra uzeti ovaj trap, pogledat da bude pun, uzeti litru vode, uzeti 4 one, ili 3 one sa prahom. Idemo na bundak. Ajoj, ali ja imam samo ovu jednu. Dobro, onda ćemo nekad imaš... Aha, imaš. Pa dobro, onda ćemo nešto smisliti. Ne znam. Ne znam, ja kažem ne znam. Da, ne znam, nek ba... Da, baka sutra popodne je odsutna. Neće ovoga... Biće sigurno, neće biti 2-3 sata. Ne znam.
pa da istovremeno, recimo, probamo se tako uskladiti da istovremeno, da ujutro nigdje ne idemo, a da onda popodne dok baka izlazi, da pitamo kad ide ona, pa da s njom zajedno izađemo. Da pokušamo, dobro, uskladiti vrijeme, kad se ona vraća, da nam javi porukom i da se onda otprilike u to isto doba i mi počnemo vraćati doma. Ona će ti se vraćati, otiće ti oko dva, najvjerojatnije vratit će ti se iza šest. E pa tako bi mogli i mi. Tako bi mogli i mi. U dva otiću, šest se vratit. Da, ali s tim da moramo računati na to da moramo imati, ako ćemo tako dugo biti, moramo imati i bateriju za punjenje onog jarca. Pa dobro, to nam puniš toga, četiri. Moramo imati pelene, moramo imati maramice. I moramo imati negdje blizu nekakav WC da se može dijete prisnući. To ti je malo nezgodno. Imaš hladno. Ne znam, bumo. Sutra vidimo samo. Meni on dragi sve, ali ne znam kaj će zbijeti. Ništa, razmaže na bebu. Doktorica odmah rekla diagnozu. A ne znam. Ne, trebali bi ga baš kad plaća ostaviti ga i tako tri put napraviti. Četvrti put bi vidio da se niko ne obadira ga niko i gotovo. Iskužio bi da ne smije tako plakati. Pa zakli doktorica to rekla, valjda doktorica zašto priča. Da, pa doktorica ipak ima neke škole. Pa ćemo ići tu desno. Pa ćemo ići. Dobro, doduše opće medicine, obiteljski liječnik, ali ono, nije pedijatar, ali sve jedno. Dala ona i bolju da. I bolju ovoga diagnoze nešto bi koliko god dao. Mi njega jednostavno sad moramo učiti pameti, da? Ali on nigdje plaća, on bira procredine plaća, ok? Ajde, rekao, ajde, kod nas je mali prostor, pa ovo, pa ono, pa ajmo kod moje mame, ipak 63, ovo je kod tebe 44, pa ajde, svatko imamo svoj prostor i ovo, i ono. Oho, što? No, ovo, ti hitni stoje, i to pod silotipom. Što desimo? Možda bi to ne policija na ovom. Ne znam. Ne znam šta bi rekao. Ono, mama mi je to već postaje glupo i dosadno. Stalno je jedna te isto prebija. A ne možemo stalno po istom nekom, ono, trombovatkom, kako se kod, kako se ono vele, na maksim po tamo. Da. Ne možeš. Stalno jedno se isto. Pa zašto, pa kako? Pa, dobro. Naučili smo, imamo, da, to imamo sreće što nam godine ide na ruku. I prošla godina će, od kad je počela zima, išla do ova godina. Da. Pa šta bi da nije bilo tako? Pa ne znam, gledaj, ne znam. Da je zamrzlo i da je bilo minus 54. E onda bi imali, onda bi fasalo. Nemam kaj. Kad je meni stara vezala, da mi trebaju, ovaj, kad je meni stara ono vezala, kad je knjez zapu u Zagrebu, čuje ti trebaju sanjice. Pa rekao, dobro, ajde, dobrice su, pa ajde, pa ćeš ići na sanjice, pa će, ne znam, mama nas vući, ja ću sjedi stvar na sanjkama i to. Ja ne, ja ne znam, kažem ti šta. Šta bi se dogodilo da od početka zime zapiljelo na minus 15? Mi ne bi s njim smijeli, ne smijemo s malom bebom na tako nisku temperaturu. Tako je, to ne.
šta bi onda? Onda bi po cijeli dan jer onda. Ne znam, ali ja ne znam šta kad mi se vratimo gore. Ja sam, kažem, čak sam razmišljao da bi uzeo one knjige, ima jedno 4-5 knjiga, pa da s njim legnem na krevet, da nas ti snimaš, pa da onda ja pričam njemu, pa da mu objašnjavam, vidiš. Ovo je, na primjer, nekakva, da je knjiga, ne znam, o farbi, recimo, vidiš. Ovo ti je lisica, šta lisica jede, ovo ti je krava, zašto krava jede travu, šta ona, zašto mora jesti puno trave da bi proizvala mlijeko, ne znam. Evo vidiš, ovo ti je Pjetlić, šta on radi, pa ne znam, ono tipa, vidiš, ovo ti je kokoš, šta ona radi, zašto je ona dobra da kužiš, pa ga zabaviti tim. No. Pa ne znam, ima te sad, hvala Bogu, tih čučkalica, tih nekih vragova i toga. Pa ajde, ovo ono, ne znam, ja kažem ne znam. Pa ovako, pa onako, pa planiram ovo, pa. Pokrenuti, kako šta napraviti. Ja kažem, meni je drago da on kuže i da on sve kužiš. Niže i to. Meni je to drago i uživam u tome. Ali, Bože moj. Ali... A ljubački je te pravda. Da se za nešto s nečim zabavi i da onda zaboravi bar na 6-7 sati plakanje. Ok, dok se popiški po kakvi dan. Ali ne bez veze. Ne zbog pozornosti, nego zbog ono, baš zbog stvari koje treba. Godan sam, pokakav sam, popiški sam, ne, zima mi je to predručeno, mislim, kužite ovo tu. Nekad on tako stalno plaće, mi ne znamo šta mu trebamo napraviti. Ista stvar ko i ova, kad smo mi kod tebe, kod nas zapravo, u zajedničkom stanu. Ok, dok ti kuhaš ručak, ja se mogu baviti njim. Ja ću zatvoriti YouTube, ok, mogu se baviti njim. Sve pet, može i grbaka dođemo. Ali on, ako nije po njegovom, to je... Dramaturg. Ili je trebalo zadržat, kažem. Ili je trebalo možda zadržat ono tipa da... Kako je rekla ona sestra sa Svetog Duha, 3, 6, 9, 12 i budit ga. Ne, prijatelji, izvoli. Samo ja sam se zeznio i trebao sam... Ne, pa doktorica ti sama rekla da ga ne treba budit po noći, ono nakon prvog pregleda. Nakon prvog pregleda je doktorica sama rekla... Ja, kaj se ono daje? Ovo ono je bilo ljubavno. Nije ono noć jeo. Neke divljao. On je ono u 11 sati, ja mislim, zadnji put. On 12 pojao i to je to bilo. Ali je divio, u 5 sati se prebudio. Da. Probudio je mene u drugoj sobi, gdje su tisa bila s njim. Baka je bila pored vasi, ja sam bio pored baka spavio. Znači... Ne znam.
prete noći bio dobric. Trebala mu je durica i sve i on je lijepo spavio. Užiš, lijepo je spavio. Da. E sad. Sad će ono biti... Do sad ste me zadijali i svi sad jedan put... Ono, sad će ispati... Ono, u njegovoj glavi, nećete se za mene brinuti, ono. Ma, hoće. Ne, mislim, u smislu, ono, kužiš kaj hoću reći. Ono, ma, hoće. Da sad ste mi svaki put na moj plać odgovarali, dizali me, nosili me, a sad jedan put me ostavljate da 2 sata, 3 sata plaćem sam, i ono. Ma da on plaće, pa okej. Okay. Nego on vrišti ko da, ono, ko da, ko da ga kolje neko. Ne znam što bi rekao. Kako to sad napraviti da ne bude... Ali stvarno se... Stvarno se brinemo. Pa znam. Jednostavno ono. I onda je to... Ja kažem ne. Ja mu želim sve najbolje i sve mu pružiti, ništa mu lijepo. I tata bi se, kažem, tata bi sebi nešto stvari ako treba uskratio, ali da on ima nešto, da je on doprici. Ne da, ali spavanje, hranu i normalno to se stresa. Uskratiti ne smiješ, što moraš? Pa ne, to, nisam ja to rekao, da moraš. Ne, drago mi da ti počeo nešto, pa mi počeo raditi. Koja je plata, ljubi, tudi ima. Koja je plata? Ne znam, ja kažem, ne znam. Tako da... Pa kažem, možda će i on sam jednog dana primijetiti. Ja imam super roditelje, pa će to biti ono... Pa možda treba dati to vremena, znaš. Možda treba... ti popita pa u rinji. Dok mi ta 2-3 zuba prva ne izbiju, možda će to biti treći. Četiri. Koliko treba. Možda će to biti, možda će i on biti zadovoljniji. Kažem, možda će on htjeti više i surađivati. Kažem, jako mi puno znači. Da, ali kažem, sad ako i mislim da i Bože, da sve pokaže da je dobro. Ovo u 3. mjesecu što neuropedijatra moramo ići, da će ga sigurno snimati EEG, raditi i pregled. I onda više nije ništa, se neće vam odžaliti. Ne. I samo je doktorica rekao, on je zdrave. Vidjela ga je, ono kad smo bili s njim kod nje, vidjela ga je. Nije to rekla na pamet. Da. Pa svi ti to kažu da je zdrava Bogu. Pa svi kažu, pa mislim hvala Bogu da je. Da sad ne bi razumio, da sad, dragi ljudi, ne bi misli da se ja žalim. Hvala Bogu što je zdrava beba. Ne kažem ja ništa. Ali, ne znam čemu onda ovaj, sad ta cijeta faza njegova, kaj, što mu ništa nije povoljno. Jedine dok je vanja, onda stava. Ali tako, ne može tako. Nama će jednog dana nešto biti. A kaj će mi to onda izmenio? Da će vam morati negdje nešto snimiti i to pod hitno, pod obavezno, a neće vam moći. Da. Da lako ovako da ovako možemo snimati. Ali da nas neko recimo da traži da nam imamo nekako dosta da dobijemo veliku donaciju nečega i da kažu
čujte. Mi se da. Ja se zanima što mi znam o vašim ljudima da imate malo dupu, a to nas nije. Da. Baku, volite vi baki kako god, to mi god to ostavite, ali snimite video. Da. I gotovo. Nas to nije briga. Sad, recimo, prezentacija u roku 2 sata, a onda dalje da ćete reklamirati proizvode naše, onda možete svako toliko koliko koristite. Ako je nešto što se može duže vremena koristiti. Da. Ne znam kako to napravi, kako to izvesti. Mi je to kao... On nije dobar, on sve je, ali da ga uhvati njegova žuta minuta, ja ne znam. Gdje s njim, kako s njim na kraj izaći? Evo sad stava. Potruba. Ne, on je to, to je to. To je... To je to. On ne može više od 12 sati provesti u kući. On od tih 24 sata mora barem 2 ili 3 sata biti vani. Jer drugče nije mire. Ne znam, ja kažem ne znam. Jednostavno ne znam i koliko ja dosta trudim, ne znam. Pa dobro je, pa tata je tu, pa mama je tu, pa baka je tu, pa dok smo sami, dok baka gore dođe k nama. Pa baka je tu bila određeni broj sati. Ne. Neće se on smiriti nikad. Da. Pa dobro je. Dobro je da on, okej, ajde, mi smo njega razmazali, okej. Pa da je on, kad ga ja uzmem, i kad je na meni, da gaš. Mislim, da on, da je... Da prestali plati. Da. I okej, okay, hvala mi ja. Meni problem nije, ja kažem, ja ću leći u krevinu kreveta, sve leći na mene, sviško ću to. Ne legnem na ruku, trpit ću, ako treba. Dobro. I trpit ću. Dobro, neko stvaro, ono. Kažu meni doktorica, ti su meni
neispavani, pa rekla i te ovo, ono, je, a kaj sad ću? Ja sam se, ja kad sam zaželio bebu, dobio sam se. Ja sam svjestan da moram neke stvari staviti na rizik. Neke stvari staviti na rizik. Ne možeš stalno i ne spavat. Da. Ja kažem, pa ćemo dat trudni krevet. Da ću spavat na ruku. Nije problem, ja ću spavat na ruku. Znači, spava, evo, ako ti ljepša na sredini, a na sredini ono kreveta je ljepša. Ok, spava. Šta li pokaži? Da, on bi najveće sad da može sve živije koleke priskoči i prohoda. Ali to ne ide tako. Mislim, ne imam takve možeće da se on puni na sve i svakoga i da se hoće sve imam postavljen na nogu. A još je premani i preslab. I ne može. Okej, će s tim dobiti. Pa ništa, samo će... Zbog tog svog dobrovog ponašanja može si napraviti da bude trajni invalid. Da. Jedino tako. Jedino tako. To je tak sve nešto. Zapravo meni budio da se tu spavala to drvo u krevetu i ok, meni drago da mi ne probudi i zagrli i da mi kusici i sve je to super. Ja užim. Toliko puta sam znao, ajde, nek se grli, neće me prekidat, možda me to nešto znači, ajde, nek se grli nekoga. Dođem, ja njemu ništa, kužiš, ja njemu ništa. Ja njemu sa velikim medom po igračka. Kužiš, ja njemu ništa to odgovorim. I sve, nasmije se. I opet, ja opet. I sve sve u redu. Pa zna ono otići sa tebi pa spavati. Hajde, to mi je ono okej, to mi je super. Pa koliko puta je bio, znači, koliko puta je imao doručak koji je dan i dan i sad i tu? Ali kaj se sad bilo? Rano je. Možeš večeri. Doručak, ono kad je jeo je dan i dan i sad i tu. Koliko puta nam sad prati akcija? Da nije mogla ja se pregrijavam. Da. Ali ono pa je najbitnije, mislim, ono je najbitnije kad ga preslaziš, onda sam, on bi sad puzao, on bi ono, ok, puzat ćeš, ali ne. Mi bez, mislim, mi bez problema možemo ostati u tvoje mame kako hoćemo. Pa, kažem. Ono, ali nije stvar, pa nije, ono, nije to rješenje. Znam da bi nas ona primila
i rekla ono, ostani tu koliko hoćeš od... Ona ti je rekla dok se ne oporavi, nemoj se nisi. Kaži. Pa dobro, da. Ne? Pa dobro, okej, ta luka krevet, to je tam neko veselje, nešto, okej, štima, ali što dalje? Patrona je nasjetla te nije dala neka opuska. Te ona radila s tobom. Samo da je radila i što? A dobro, ali ono kad smo izdani došli. Došla, ali radila. Ti si ti, nemoj toga, nemoj toga. Promijenila hranu. Što je s tom radila? Nije rekla, ne znam, odite tu, odite tamo, odite, raspitivajte se, pomognite djeti. Razumiješ? Ništa vam nije na tom temi. Mislim, stara, kak se zove, stara, jedna špremica koja ne znam koliko ima godina, možemo biti po godinama baka, ona zna aparat za grijanje. Pazi, ja koji sam pametan, koji imam grafiku, koji imam sve u noktu. Nisam znao da postoji aparat za grijanje bočice. Dobro, ja sam vidio u bolnicama one velike, po 80, 20, 30 komada. Kad je ženska stavi na, ne znam, 50, 36, nebitno koliko i sve. Ali nisam znao da postoji za kućnu uporabu. Znači, kad je ona meni rekla postoji, to ja sam, ono samo što nisam rekao, jebem ti sve. Onda ona kad treba bebu ovako nosit, to nam je prvi put susjed onaj u prizimu kod nas, prvi put upoznat s takvim dječima. I da, spremica isto to pokazuje. Da. A ova, nula pogleda. Ne, jer ne znam, tamo se glava stavi. Ne znam. Pa da privatno odemo s njom na kavu recimo ili... E, to bi bila ideala. Kao stari pacijenti recimo. Da. Ne mora ništa za dijete govoriti, nego onako recimo kao... Da. I usput ono, pa pričamo pa da će ovo, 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 ovako, onako. Da. Kakar mislim da ona bi možda rekla ništa. Budite, vi to će pedijat, mislim... Da, možda bi ti to rekla. To kaj ti ona rekla, ona ti je rekla u svrhu ordinacije. Ne. A šta bi ti ona rekla privatno, to je pitanje. A možda bi ti stvarno... Stvarno da, ne kažem ja ništa, no. Samo na gada. Da. Možda bi stvarno nekako ovako pravite, to ovako pravite, pa sinite ga ovako, pa dajte mu kapit, pa dajte mu ovo, pa dajte mu ono, pa... Ne znam, ali kažem... Ja sam gledao danas u sredstvu. Ja sam gledao danas, možda mi u tom momentu bilo i malo loše. Gledao sam, ona je došla nekakvoj ženi, nekakvoj maloj,
tamo imala neku zvečkicu, znaš, i imala je onaj aparat kod sebe, što ga reklamiraju, ono, što si ti htjela kupit, što ide na prst pa mjere. Mjere, ovaj, kisiki i, znam. Pa je rekla, mami, ne brinite, blizu smo. I ona lijepo s njom, ono, mirno, tiho, ono, sve. A ova ne znam. Ovo ima neki bolji pristup. A ja kažem, neću ovaj zazivat Boga, ja ne znam, možda on te skirčeve neke, ono, ja ne znam, možda ova, možda, ali kažem ti, mi kad smo bili kod tebe u stanu, ono kad sam se ja malo odmorio, tamo kod ide iz sredine kreveta nekakva negativa. Znači ja sam samo legao onako pored svoje jakne i malo ovako metnu ruku da odmorim. Baš? Ok, kuća je, kako bi rekla, stan je hladan, nije se grijalo. Ali on je ima hladan ko ledara. Da, ali on ima ko nekakvu tešku negativu na bijenu. Šta god da napraviš, ne. Mogu ja njega? Da odemo, gore i da stavimo. Hoćemo sad, hoćemo ići do kraja, pa na Šubićevu, pa Matićevu, pa doma. Ili ćemo ići ravno, pa na Štosova, pa doma. Pa možemo malo drugačije da se bio drugačije. Da okrenemo malo, da se stalno istim putem ne vraćamo. Možemo ovako ići. A kod bi išlo doma, kaj je na Zvonimirovu pa desno? Ne znam, gdje bi se? Ne znam. Gdje bi se, ne znam kak se... A spava još, možemo ići. Pa kad si ti misli ovako ravno pa... Da. Kažem, ne znam. Tamo je, ali ovaj nije. No. Dobro, tu ću pa mi ide u oči. Da, znam. Ne znam. Aj, ne znam šta bi rekao, već sašta, mislim i sašta i dok reće po glavi. Ali znam šta ću ja sa tebi još reći. Ja znam, ja sam gledao prije par godina. Bila ti je jedna, pa ona je veterinarka, kod onog u emisiji Kućni ljubimci, nebitno. I ja se sjećam pitanja koja ja nju postavio, kao koliko je bitno psu u kući da ima kvadrat. Kad je ona meni rekla 7 kvadrata, ali 7 kvadrata, ne sad da ima štokova, ne da ima zabaj, ne da ima ovo, nego 7 kvadrata, recimo, od tu do ovog panova. Znači 7 kvadrata, da sam ima dvije. Ovaj ispod nas nema ni krivi, oni ne može njemu prilagoditi kuću ako sama kuća ima 44 kvadrata. Znači ti mu nema i gdje dati 7 kvadrata. Da, znam. Ne, pa ne kažem ništa, nego ne kažem ovo, baš kude nešto. Mene, kažem ti, od kad smo krenuli, ja tebi stalno govorim, pa mene guši. Nisam ja bježala od kuće.
Pa vjerujem, Kužiš, ne da sam ja bježala, nego ja jednostavno, kako je meni mama umrla, shvatila sam da me više ništa ne veže za tu kuću. Jednostavno kuda me nešto gura van. Gura van, od. Ne vraćaš se prije na večer samo da imaš krov nad glavom, da prespavaš, otuširaš se i ideš dalje. Ono, mislim, to malo bolesno izgleda, ali ne znam. Ne znam. Pa onda kad drugo gledaš, u našem stanu treba i napraviti kako mi imali dnevno svjetlost i svašta nešto. Mi u toj ja ne znam što napraviti. Hoće dizat rolete na onim prozorima, na onim vratima, tamo u sobi. Ne znam, jednostavno ne znam što bi trebalo više. A da radim sada, nećem umjetno svjetlo, ne znam te ćemo se grijat ko piliće. Neće? Da se možemo, ali ti moraš početi kukurikat. Kukudakat. Kukudakat. A ti kukurikat, a mali isto pijukati. Ja ne znam, ti kužiš, ti u svojoj kući nemaš prirodnog svjetla. A opet, di kaže, gdje ne ulazi svježi zrak i sunce, tam ulazi doktor. I to je činjenica. Zašto kažu, provjetravajte sobe, provjetravajte ovo, ovo ono, prije spavanja se provjetrite ovo, sini tam, ne znam. Ja ne znam šta mi je rekla, ali ono... Drugim riječima, nama je danas doktorica rekla ne nosite ga stavno. Dok plaće, ostavite ga da se naplaće i on će nakon nekog vremena shvatiti i tako tri put napravite i gotovo. I naučit će se. Da se mora... Je, ali šta? Mi, to drugo da smo mi opet kažem, ono, lako je reći tako, ali mi, kod tebe su podstanari, mislim susjedi, da. Kod tobom su susjedi, kod mene su susjedi, ne možeš ti ostaviti dijete da plaće ono, da se strga od plaća, jer neko može misliti ko zna šta. Ne znam koga. Zidovi su tanki i sve skupa i sve se to ono, a da mi recimo imamo onako kao na Plitvicama, pa deri se, koliko hoćeš. Bakra je uvijek negdje u blizini i da imamo negdje okolice Zagreba, pa recimo baka dođe na 20 dana kod nas i gotovo. I ju povučemo sa sobom. Tako na takvu kuću, recimo na takvu se može napraviti, da ima kućica recimo 3 sobe. 3 sobe, WC i ovaj boravak. Ono kako treba. Da. I to bi onda već druga stvar bila. Onda urlaj koliko hoćeš, niti lijevo od tebe nema nikog, ni desno od tebe, ni gore, ni dole. Urlaj. Plači. Ali to ti ono kako se kažu. Svi ljudi na jednom kupu. Ja ne znam kako je to bilo građeno kod tebe. Ali ono, kuća do kuće, kuća do kuće, kuća do kuće, kuća do kuće. A kaže se ono, nekad se je znalo reći, svaki čovjek ima svoju energiju, imaš i pozitivno, a imaš i negativno. I to je, kužiš, možemo ja i ti i on biti pozitivni. Ovaj ispod nas je onak, između. Neutralno. Ovi do nas, oni su nekad ti ono. Nekad neutralni, nekad... Da. Kako kažeš? Nekad potpiruju. Oni tamo do nas, oni mogu biti neki teški pozitivci, ovo ono, neće se smišnjim, neće se smišnjim petljat. I gotovo. Mi idemo preko crvenog opet. Ne idemo, idemo preko okona. Kužiš? A opet ne. Ja kažem, ja sam se za Valentinu čak mislio,
uzeti plicu. Ono, da se maknemo svi, da ono dišne, ne znam, svježi zrak i da se ode na 3 dana, 2, 3 i da ono i da onda smo ono, da se napravimo, ne znam, u petak dođemo, da se napravimo stvari za ta 3 dana i da se onda lijepo dogovorimo sve od glave do pete, šta, kud, gdje, kad, kako, zbog čega. I onda s njim, ne znam, malo šeta tu, pa malo šeta tu, pa bi s njim na, ne znam, u onom parkiću dole, pa ne znam, da se ti s njim malo ljuljaš, pa da se ja malo ljuljam, pa da ga tak probamo okupirati. Ne mora to biti 20 minuta, ne bude 5 minuta, 5 minuta. Ne znam, ili opet recimo da imamo, ne znam, hotel se bojim reći, jer ne znam, ne znam kako su ljudi. Kako će reagirati osoblje hotela na njega i kako će reagirati. Pa imaju oni, ne, imaš ti ponudu, mladi parovi sa djecom, od 0 do 6 i od 6 do 12 godina. Dobro, da, ali kako će da ostali gosti reagirati, da njega da počne odgovorati to. E pa to da, jedino to. Da se ti bi neko rekao šta pričati da urlako moj lako spava ko anđel. Da. Ono. Pogotovo ko u žakiti na toj dan. Čekaj, gdje sam ja to bio? Jesmo mi to bili? Jesi ti to bila na šišanju ljudi? Kad sam ja, joj, doktorice moje, dođite vi k nama na jednu noć. Ne, mislim da sam bila ja koji s tobom. Joj. To si i Valeriji rekao da dođe na tjedan dana kod nas pa da ili da ga uzme k sebi na tjedan dana pa da vidi kako. Ja ne znam. Ja njega malo ne shvaćam, ne kužim. Ako uzmeš on dečka li tu, znači ja sam s njim na poru. Već, mogu on, ne znam kaj je hoće, pa znači imaš moju pažnju. Da. Imaš moju pažnju, imaš pažnju baka, ali... A dobro, neću više od njega. Tako da, eto, ljudi malo se čuli što je i kako je, a Bože moj, bit će to bolje. Eto, razmišljamo. Kažem, još uvijek se ono ponovno koju sam ranije rekla, jedan put da možete, ako neko gleda neki liječnik baš koji je specijaliziran za to, da ono sa strane hoće dati savjet, javi se, nek se javi u inbox. Da. Na Instagram nek se javi, bit će nam jako drago, a eto što drugo ljudi ti reći. A i bilo bi nam drago da hoće neko s nama surađivati. Da. Koji od te struke koji recimo, pa ne mora biti baš ono dječji psihijatar ili neurolog ili nešto, nego da bude i pedijatar, bili bi zadovoljni. Da. I da hoće jedan pedijatar s nama, koji ima ono široko i veliko iskustvo, koji je možda... Kolica. Koji je već možda i u mirovini. Da hoće s nama surađivati, jer sad već je cijeli čovjeka koji radi pa ima svoje i obveze i obitelji i sve, da još mora s nama sudjelovati u kanalu, mislim mora, ne mora. To je na dobrovoljnoj bazi, ali hoću reći. Eto, ljude, kako bi bilo lijepo da ima i da se neko javi. Pa ako ima takvih zainteresiranih, evo, drago bi mi bilo. Eto. Odnosno, drago bi nam bilo. Pa jedno mjesečno o različitim temama, širokim temama da razgovaramo. Da. Tako da. No, odlučili smo proširiti kanal na to. Da. Baš da imamo teme, ali teme ono ko ne znam. Što ima u različitim emisijama, različiti kut, ono,
nešto slično kao doktor Beck. Da tako imamo. Ne, to bi bilo divno. To bi bilo divno. To bi bilo divno, tak da. Ako vas možda se slučajno bi počeo pratiti doktor Bekvila, ako se negdje negdje se javi. Slobodno u DM. Instagrama. Ako i pod uvjetom da ga ima. Da. A, čuj. I Facebook ako ima. Facebook isto je kao biti kao i Instagram se zove. Povezano je, to je jedno s drugim. Pa tako da znate da se možete javiti. Da. Ovo je bilo smo. Lijepi dan, baš za uživanje. Da. Sad bi rekao što je. Ma možda će njemu sad biti bolje kada, kad budemo bili puno u prirodi, znači. To, da. A koji ti ljudi s tebe ne malo kamer živi? Ovaj je... I to što kažeš, možda čim dođe. Eto, treći mjesec možda bude. No. To je endarsko, odnosno klimatološko proljeće. Kalendarsko je prekasno dolazi. Negdje, ja mislim u četvrtom, ako se ne varam mjesecu. A ovo dolazi sa prvim trećim. No. Ja sam se kažem, užasno bojo. I sad recimo da gospođa Fanita dođe, da nas recimo kratko pozove na kavu negdje. I on tako počne plakati. I šta onda možeš ništa? Moraš bježati. A žena hoće recimo s nama razgovarati, hoće se podružiti ono. Dobro, zna da ne možemo začetati po gradu 5 sati, ali ono, kužiš kako ću reći. Ili bilo ko, sad sam nju spomenula, zato što je oba dvoje znamo, ili bilo ko drugi recimo. Ja ću tebi iskreno, ja se s nikim ne želim nalaziti koga ne znam osobno, jer je to je zarade jako. Ne dao Bog, 5 minuta s nekim provesti, to je nemoguće misliti. Zarade se ove, one, svi tam, ne treba misliti. Kad sam ja danas ili kad sam čuo da je bio 32 tjedna u gripu i baš nešto, ne igramo se. Ljudeki moji dragi, a ne znam šta da ti kažem, teo ćemo krenuti doma ili... Pa mislim da smo dobar kuk. Odvozili, možemo krenuti doma. Dobro. Ajmo, ne ulagano doma. To će polako spustiti i veći, da baš da ne idemo uvijek u mrak. Ma da, istina. Tako da. Kutija šibica. A kad gledam, ne znam. Pa kažem, možda samo nijedan. Ne znam ja bi se bojio prostora. Ne znam, već sam 2-3 puta kako je on došao ovoga od toho kadeli kuću. Ne znam šta da, ali kad se neko neće boji, ja se bojim
apresini. Da se boji nisam. Ja... Može i za čovjek biti boja se visine. Možeš? Ja sam... Boja se ovoga, kako se zove, ja zatvorenog prostora. Ja sam ovaj... Ja sad, rijetko kad idem preko onog mosta. Ja sad, od kak su ga uredili, ja se uvijek vozim u zone stupiće, u zone gelendere. Nikad u zonu stranu. Ne znam. Ja, ono... Jer kad sam išao s ovim jednim frendom, ja sam gledao u njega bokte, ko da mi je cura, nemam se ljuči. A on ide ispod mene i ja ne gledam levo desno, nego u njega. I tako sam prešao most. Jer kad sam bio sam, ja sam ti na nekim dijelovima praktički prehodio taj most. Nisam mogu. A sve drugo mogu. Bojim se visine. Isto zašto meni kod tebe stan tri puta je bolji nego kod mene doma, jer su ravnine ceste. Ne bojim se, ja sam se navikao, ali recimo, da mi sad neko kaže čuje, imam tri puta bolji stan, ali malo za jedno kat, dva više, ja bi ti rekao čuje, taj tvoj bolji stan za kat, dva više, ti prodaj nekom drugom ili ga poklanjam. Ne znam daš. Meni je tvoj stan idealac. Daleko od toga. I to drugo u hotelima kad me stave, ne znam, treći, četvrti kat, pa ima, ne znam, 8, 12, 13 soba, pa ono. Pa smo svi jedan od drugoga, pa okej, okay, ajde. To mi nekako lakše. Ali... Čak mi nije bilo strah ni kod ove, kak se zove, breze, ne ove godine nego prošle. Dobro, ona nije visoka zgrada. Ali kažem, tako i on, možda je više on sad spava. A kad budemo ušli u dvorište, ne znam kaj, šta će biti, to ne znam. Ali zašto on skače čim uđemo u kuću, to mi nije jasno, i u tvoju zgradu i kod mene doma. Ne. Jer posle 5 minuta možda 10 spava i onda se probudi i udri plakat. To mi nema logike nikakve, ali nikakve, baš logike nema. Tak da. Čuj, to su ti mala djeca, kako bude rasto, bit će bolje. Nadam se. On valda... Nadam se. On valda jedan rasto po fazama, ali... Pa tako svako djete. Da. Prvo si beba od nula godina, pa godinu dana, pa dvije godine, pa ne, od nula mjeseci, pa mjesec dana, pa dva, pa tri, pa četiri. Onda si čak razmišljam da ti za vrijeme trudnoće nešto nisi krivo napravio. Jedino ono kad smo mi smo kasno saznali ovoga da sam ja trudna i ovoga, a mi smo se još nismo saznali da sam trudna, mi smo vozili ljuda. Jedino to. Da je bilo, pa možda krivo neki stisla ili nešto i to je to možda. Dakle. To mi je sad pao na pamet, mislim ne mora biti ništa, ali... Ali svi su tvrdili da je zdravo. A, da.
ne znam onda šta je. Oni njemu nisu, oni su samo ono površinsko. Preglede ove, kako bi rekla, one, kako se zove, kako ima refleksiće i to. Utvrđivali da li je boja, ono, da li više, da li ima, da li... Odmah nakon poroda i nakon, ne znam koliko to mogla, nakon prvim satima nakon poroda. I to ti je bilo 10 do 10. Da. A kak se onda dobiva ona i kak se zove? To ti govorim sad, Abgar. To ti sad govorim kak se dobiva. I svi su toga drži. Ali ne, ili kad vidi, kad pregledaju, vidi da je zdrav. I vadili su mu krvi sve. I na ovu, oni su vadili njemu, odmah ja mislim nakon poroda. Ne. Pa to ne, odmah nakon poroda, neko, mislim drugi, ne treći dan nakon poroda su došli. Mislim da je mali bio sa, mala bio sa mnom i da su mu vadili krv. Vedla sa sestra i da mu je vadila krv. Volja iz prsa od tebe. I pokazali su nalazi da, valjda, kako sam shvatila iz ovog, da su u redu. I gotovi su vidni. Jelimo fali vrata, jelimo nešto fali. Ali ja ne kužim. Valjda bi utvrdili oni na ovome, na... Kužiš, ja ne kužim nikako. Na CTG-u bi valjda utvrdili da ima nepravilnosti sa srcem. Valjda bi rekli. Čujte, djete vam ima manje na srcu ili rođeno s rupicom na srcu, ali to će se ovoga s vremenom zatvoriti. Morate ga godišnje jedan put voditi na... Tako su i mene vodili, godišnje jedan put na kontrolu dok se ni rupice zatvorili. Meni se to spontano, to je obvezno podatno izučivo. Ja kažem, ja, meni nikako nije jasno, recimo, da na trudničkom tečaju, koliko se ja sjećam, nama ženska nije rekla kad djete mora ići spavati. Ona je rekla da u 9 sati ili tarli, da djete koliko ima kila. Da to i nije rekla. Zato i nije rekao koliko moje spate na početku svaka 2-3 sata budu. Da. Onda ti to nema veze kad legne djete, da ti svaka 2 sata budiš. Spavao on sata i mene spavao on 2 sata. On se mora nakon određenog vremena, tog određenog vremena probuditi radi. Ali sam se on budi da bi jeo. Eto, ljudeki, mi ćemo ovdje završiti naš dragi video. Vidjeli ste jedan dio šetnje. Dosta veliki krug. Da, dosta veliki krug. I sad, eto, blizu smo kući.
I mi se vidimo u idućem videu. Tako, vidimo se u sljedećem videu, da će like. I to je to. Da. Pozdrav. Pa nemojte nam niš krivo zamjeriti, jer kažem je to. Ne želimo biti neki negativci, želimo više pozitivu i to sve, ali eto, vidimo. Samo smo razmišljali na glas. Da. I razmišljali smo da jedno s vama. A mi se vidimo i učinimo. Vidimo se u sljedećem videu, da.